promašili smo ga, ali Bože desno. Lepi bio ovaj uspono. Bio malo je. Ja se približio kumu. Drugoj bio, na kraju mislio sam da će stati, da neće ono. Ja sam morao stane, gađa me ovaj kamenjem. Stani. Ne, kum piša, a ti stani da mi ispoziraš, da ti znaš kakva scena. Izgleda kao koza da se popeo gore, neko brdo opasno. Stani. Baci pogled tamo, kao nešto planiraš. Da tražiš neko rješenje. Koliko je ova stara sunce ti je? Sad mi sjebo panoramu. Sjebo si mi panoramu. To, sad je. Beži. Opa, vidi desno. Pa jel se vidi dalje išta? Ne vidim ništa. Samo grbe. Ne možeš prođi za. Opa. Okači ga na drvo, brat. Ajmo, 3, 4, ajmo! Uči! Paški na ovu stranu. Brate, glup se. Baci ga tamo. 3, 4, 2.
Brate, jesi ti ubio ovu? Jesi ti ubio ovu zmiju? Nije bilo. Pa ne izgleda mi kao da je sad nešto, ajde, ako je bila okrenuta ovako, onda je na 21. Ne da se. Ali ga i ne treba puno ni zatezati. 1.15 kažeš. Tako je bilo, 1-2.